Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vesti iz Bele Palanke za ponedeljak 9. oktobar. Za 78-godišnju Jovanku Golubović iz sela Mokrište, to što je ponovo aktivirana seoska ambulanta puno znači. Sada ponovo meštani ovog sela imaju priliku da u svom selu, bez dodatnih troškova, provere svoje zdravstveno stanje, krvnu sliku, ali i da prime vakcinu protiv sezonskog gripa. Meštanima sela Mokrište puno znači to što je lekar došao u njihovo selo. Mnogo znači. I tako. Ovako biste morali u Palanci. Neću da idem u Palanku, ću umrem, a neću da idem. Nemam sa šta da idem. Prevoz, skup, taksi zoveš, taksi ti traži 1.500 dinara da te odveze, ono penzija mala. I sedi pa ćuti. Evo sada ćete onda iskontrolisati svoje zdravlje. Pa sad, vanulo me kašljica, nedelju dana, ja ne idem kod lekara. Čekam da dođe tu. I Vukosava Petković ističe da je to što je lekar došao u njihovo selo dobra stvar za sve meštane, naročito za one koji su u poznim godinama i kojima teško pada odlazak u zdravstveni centar. Rad seoske ambulante uštedeće i novčana sredstva svim meštanima koji bi morali da izdvajaju novac za prevoz. Vukosava Petković. Koliko imate godina? 84. Kad ste bili poslednji put kod lekara? Pa bila sam odavno, da te kažem, jedno, možda ima 2 meseca. A ja pozovem odavde, od svoju kuću, pa mi zakaže za lekovi, idem da podignem. I tako. Kad treba idem za Pirot, na kožno, na očno, ja idem kod lekarku, sam mi zakaže, ako ne može na odmor, ja idem u hitno, ne mi pute tako. Evo, danas vam je došao lekar ovde u vaše selo. O, pa mnogo ne znači, sinko, ja... Ne mogu, ja sam stara, što kaže, a i ne mogu, imam to glibno bolenje u nokti, mi čupu svako godin, a i ruku sam istrašila, pa onda sve plaćam taksi. 1.200 dinara, neće put 1.400, ali moraš, dečaka dojdu, ne idem tako bekara, išla sam ranije, i tako da imam problem, ja penzijica nije neka, ne znam, ali kad se mora, mora, tada se radi. A ovdje da to je samo ponedelju dve lekarka jedan put, bilo bi ni dobro. A stvarno je dobra i lekarka i sve lepo, ali ete. Gospod Ćirić, evo vi ćete danas iskontrolisati svoje zdravlje, ali vama znači to što je lekar došao? Pa idem kod doktora, kontrolišem se stalno. Dobro je, sa sad je dobro, a dalje će vidimo. A dobro to što je doktor došao ovde kod vas? Dobro, možda hoće da nam dolazi stalno. Ne mora stalno. Svaki ponedeljak nekam dolazi, opet ima da bude dobro. Znači mnogo kad dolazi. Nema da idemo u Palanku. Skupo vidi sve i nema. Super je. Kad ste bili vi poslednji put kod lekara? Pa nisam skoro bila. Ne znam koliko vreme ima, nisam bila, pa evo sad rekao kad dolaze. Sad evo na kontrolu. Da, čim dolaze, rekao idem. Iz lokalne samuprave kažu da će se nastaviti sa organizovanim zdravstvenim pregledima u svim seoskim ambulantama, a plan je da one budu i rekonstruisane. Svako ima pravo na zdravstvenu zaštitu, a mi se iz lokalne samuprave trudimo da lekar stigne do svakog građanina Bele Palanke, naročito do onih u udaljenim selima, koji kako zbog udaljenosti, tako i zbog svojih godina ne mogu tako lako da dođu na pregled u neki zdravstveni centar, kaže predsjednik opštine Bela Palanka Goran Miljković. Miljković dode da će u narednom periodu biti realizovan projekat rekonstrukcije Doma zdravlja Bela Palanka, a da će projektom biti obuhvaćena i rekonstrukcija svih 11 seoskih ambulanti u Beloj Palanci. Proteklog vikenda u Beogradu je održano finale karavana Izađi mi na teglu. Ova manifestacija okupila je 30 najuspešnijih ekipa iz cele Srbije koje su se takmičile u pripremi ajvara. Manifestacija je održana u Kamenom gradu na Adi Ciganliji. Belu Palanku su predstavile ekipe Radio Mileva i Lazina Tajna. Danijela Pejić iz ekipe Lazina Tajna kaže da je manifestacija odlično organizovana i da su posjetioci zainteresovani za njihov štand i proizvode koje na njemu nude. Lazinu Tajnu nije odala, ali nam je rekla da je za dobar ajvar najbitnije da on bude lepo upražen.
Da li isti ajvar koji pripremate ovde, u stvari on je već gotov? Pa pretpostavljam da nije, zato što nijedan ajvar ne može da bude isti. Svaki je pričao za sebe, ali smo se potrudili da bude približan, kao one što je bio u Beloj Palanci. I šta je ono što je najvažnije u pripremi dobrog ajvara? Pa, kod nas, u našem slučaju, jeste da je ajvar lepo upržen. To je nekako najbitnije. Što se tiče paprike? Pa naravno i da je paprika, da kažem, zrela paprika, ona prva paprika. Kasnije sve što su ove, da kažem, druge, one su i pune vode i zelene i onda jeste lepa, ali nije kao onaj, kad je prva paprika. Osim soli, šećera, ulja, jel dodajete još nešto da da poseban ukus ajvaru? Pa da, imamo još nešto, ali ne bismo otkrivali, to je mala tajna, Lazina tajna. Laza je sprečen, nije mogao da pođe s nama, tako da nam nije baš do detalja ispričao šta je tajna, dao nam jedan mali sastojak, tako da, to je to. Vi imate i lepo ukrašen štand, jel pitaju ljudi šta je sve na štandu, jel hoće da kupe i u stvari kako vam se dopada ovde organizacija i manifestacija? Pa s obzirom da smo prvi put u Beogradu, sviđa nam se, lepo je. Ljudi prilaze, zainteresovani su za naše proizvode da kupe, s tim što neki su na prodaji, neki nisu, iz razloga što je to kao dekoracija na ovoj manifestaciji. Tako da imamo, da kažem, narudžbine i kupce koji su zainteresovani za sledeće godine. Mi vam želimo sreću. Hvala. Pored takmičarskih ekipa, Belu Palanku su predstavili na najlepši način i učenici kuvarskog smera srednje škole Nikita Remizijanski, koji su posetioce manifestacije služili svojim specijalitetima. Pripremili smo proju, pripremili smo banice sa sirom, sa blitvom, pripremili smo vanilice, salčiće i još razna jela, pasulj, punjene paprike, posne, sa pasuljom, vrtke. Jel prilaze ljudi, jel pitaju šta je to, jel probaju? Da, baš puno ljudi su prišli, probali, baš su znatiželjni. Jel znaju gde je Bela Palanka? Da, znaju, zato i prilaze. Zaposleni u turističkoj organizaciji Bele Palanke takođe su prisustvovali manifestaciji, a posetioci i učesnici mogli su od njih da saznaju sve što ih je interesovalo, a vezano je za Belu Palanku. Sonja Radenković iz turističke organizacije kaže da je cilj njihovog dolaska na manifestaciju, pored promocije Bele Palanke, i podrška belopalnačkim ekipama, ali i organizatorima ove manifestacije sa kojom imaju odličnu saradnju. Mi se danas nalazimo u Beogradu na finalnom takmičenju. Došli smo da se takmičemo za, da kažem, recept za najbolji ajvar u Srbiji. Sa nama su danas ekipe iz Bele Palanke, Lazina Tajna i Radio Mileva. Takođe je sa nama i srednja škola Nikita Remizijanski, koji će predstaviti naše brendove. Kao što vidim, dosta toga su spremili, belopalanačku banicu, papriku, vrtku, tu su i domaći kolači, sve ono što je tradicionalno i jako ukusno u našem kraju. Ujedno smo došli da podržimo organizaciju Bašta Mašta, obzirom da je ovo 10 godina kako se organizuje, odnosno decenija postojanja. Inače, mi smo od samog početka u ovoj organizaciji. Vreme je, kao što vidim, jako lepo, već je posećenost jako velika, tako da očekujemo jedan jako lep dan i veliku posećenost. Koliko znači ova promocija za turističku organizaciju Bele Palanke? Znači svaka promocija, obzirom da mi potičemo iz kraja gde je još uvek može da se nađe ta neka, da kažem, zdrava i organska hrana, tako da svako naše učešće na ovakvoj jednoj manifestaciji je vrlo značajno za našu turističku ponudu. Inače, jubilarnu 10. manifestaciju Izađi mi na teglu otvorio direktor turističke organizacije Beograda Miodrag Popović. Turistička organizacija grada Beograda je prva organizacija koja je prepoznala značaj manifestacije i jedan od njenih prvih učesnika. Izađi mi na teglu donosi ili vraća tradiciju u svakom mestu Srbije, a svako ko hoće da upozna našu zemlju, to može upravo na ovoj manifestaciji, kaže Popović i dodaje da je upravo to i njena veličina. Pa kad smo počeli, mi jesmo imali ambicije, ali ovo je nadraslo naše ambicije. Ovo je počelo kao jedan projekat Turističke organizacije Beograda, tadašnje Kancelarije za mlade grada Beograda i grupe entuzijasta. I ja sam malo čas i rekao negde, u početku je ovo delovalo kao jedan zanimljiv pokušaj.
nismo imali svest o tome koliko će ovo narasti, ali generalno ljudi koji su stali za ove akcije i manifestacije su godinama širili. Ja kažem, recimo, prvi put sam i ja pekao paprikovu, odnosno imao sam ekipu Turističke organizacije Beograda. Nije nas bilo toliko, ali generalno shvatili smo da smo započeli nešto što možda bude važno i bitno, a onda su divni ljudi koji su nastavili to proširili na čitavu Srbiju i to je postao jedno od opštih mesta u ovo doba godine u čitavoj Srbiji. Ova manifestacija donosi ili vraća tradiciju svakom delu naše Srbije, a svako od nas, jel tako, kuva ajvar, peče paprike i kuva ajvar na jedan poseban svoj način i svako ima neku svoju tajnu. I to nas opet sve ujedinjuje. A onda je značajno i za Beograd, jer praviti ovu vrstu manifestacije govori ne samo o ajvaru i o paprikama, nego i o nama. I svako ko hoće da upozna Srbiju, mirne duše može da dođe ovde i upoznaće. I to je veličina ove manifestacije. Ja se nadam da će ona i opstati, ali biti još masovnija u godinama koje dolaze. Ja dolazim kad god mogu, obišao sam i neke unutrašnjosti, pogotovo u Vojvodini, odnosno u Sremu. Ali je činjenica da je ovo postalo važno mesto i da je negde u ovom gradu ušlo u svakodnevni govor. Jer taj naslov koji se meni nije činio isprva tako dobar je sad postao kolokvijalan i možete čuti u Beogradu kad neko nekom kaže ma izađi mi na teku. Prema tome, zbog toga i zbog svega toga zajedno je ova manifestacija važna i meni je zaista, obično se to kaže, to je floskula, kaže neko, pogotovo na mesto na kojem sam ja častnije, meni je zaista čast što sam u ovome učestvovao i što ću moći uvek da kažem, ja sam bio na početku. Ljiljana Vukotić iz organizacije Bašta Mašta kaže da je za 10 godina postojanja manifestacije karavan obišao oko 200 gradova, napravljeno je oko 45.000 teglija i vara i utrošeno oko 100 tona paprike. Prema njihovim podacima, ove godine dočekale su i milionito posetioca, a više od 40 domaćinstava je uspešnim plasmanom i zahvaljujući učešću na manifestaciji pokrenulo sopstvenu proizvodnju ajvara, što jeste primarni cilj ove manifestacije, ističe Vukotić. Mnogo toga se promenilo od samog početka pa do ove desetogodišnjice, a do sada smo na našem putu obišli negde oko 200 gradova ukupno, oko 45.000 tegli je napravljeno, negde oko 100 tona paprike utrošeno, a ovde na Adi Ciganlin smo negde dočekali otprilike milionitog posetioca, kako smo izračunali do sada. Ponosni smo na naše rezultate, ali ono što, na čega smo najviše ponosni jeste činjenica da smo upoznali preko 40 domaćinstava koji su podstaknuti uspehom na karavanu pokrenuli svoju sopstvenu proizvodnju. Vi se sećate da smo ranije organizovali seriju edukativnih centara upravo na tu temu i izgleda da se to sve isplatilo, naravno s podršku Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije i ostalih lokalnih zajednica i sponzora. Koliko se ponavljaju lica na ovoj manifestaciji? Ima dosta poznatih lica, neki su nam maltene već postali prijatelji kućni, jer zaista vole da učestvuju na takmičenju, očigledno imaju dobar recept čim mogu da dođu i do finala ponovo, ali što se tiče lokalnih takmičenja, vrlo često se ponavljaju ljudi i to je već jedno lepo druženje, neka tradicija koja postoji u nekim gradovima čak i 10 godina i uvek bude stvarno prelepo. Manifestacija je mnogo napredovala, verujem da može još, imate li neke nove planove kako proširiti sve ovo? Voljeli bismo da izađemo malo van granica Srbije, to je nešto što je naredni plan, i da podelimo takmičenje po regionima, to je nešto što sad evo ekskluzivno mogu da kažem i za sledeću godinu. Voljeli bismo da imamo sever, jug, istok, zapad i centralnu Srbiju i da se onda u tim većim centrima organizuju polufinalna, da kažem, takmičenja i onda ovde u Beogradu da vidimo one neke prave regionalne šampione na licu mesta. Članovi stručnog žirija su bili svetski priznati kulinarski stručnjaci Svetske asocijacije kuvara, World Chef i licencirane sudije Svetske asocijacije za ocenjivanje hrane, Ivo Andrić, Stambul Geštamov i Dušan Štulić, iskusni gastronom sa preko 50 godina iskustva. Dušan Štulić kaže da su ocenjivali izgled, gustinu, boju i kiselost ajvara. Sve to, dodaje, treba uskladiti kako bi ajvar bio pobednički, što nije bilo nimalo lako. Pa, već svi znate da je ajvar
jedan specijalitet nacionalni i specifičnog ukusa. Znači, tu više propozicija se ocenjuje. Znači, gustina, boja, konzistencija, kiselost. Tako da to treba sve uskladiti da bi ajvar dobio titulu najboljeg ajvara. Mi kao žiri, kao komisija, tu isto više navrata to ocenjujemo da se ne bi ogrešili. Znači, jednom navratu, drugom navratu eliminišemo uvek one što smatramo da nisu zadovoljili propozicije i onda na kraju izaberemo tri najbolja ajvara. Tako da ovo je jubilarni, lep je dan, lepo ćemo se družiti i proglasiti na kraju pobednika kao i svake godine. Mnogo je takmičara, 30 takmičara iz cele Srbije. Da li zaista važi ono pravilo da je najbolji ajvar iz Leskovca ili sa juga Srbije ili ne, nema pravila? Pa mislim da nema pravila, iako je prošle godine pobednik bio, Surdulica je bila i to je bila škola. Treća godina isto mi je milo buduće generacije da rade na obučavanju i pripremanju pravilnih ajvara. Ali očito je da je Leskovac, Pirot imaju i dobru papriku i ako sve veštine upotrebe, sigurno da može da bude dobar i kvalitetan ajvar. I već je tradicija da se u tim krajevima ajvar puno sprema. Pored klasičnih ajvara na štandovima takmičara moglo se naći i ljuti cepkani ajvar, ali i ajvar sa vrganjima, koji je specijalitet ekipe očajne domaćice iz Brestovca. Očajne su u želji da budu bolje od svojih svekrva, ali i zato što su im, kako kažu, domaćini očajni. Zašto baš očajne domaćice? Očajni u želji da budemo bolje od svojih svekrva. A moje drugarice bi rekla da su nam očajni domaćini, a pošto smo mi njihove supruge, onda smo mi očajne domaćice. Da li se prvi put takmičite na ovom takmičenju, izađemo na teglu? Već smo izlazili na teglu u Brestovcu, prvi put smo kao ekipa u Beogradu na finalu. I kako vam se sviđa ova manifestacija? Savršeno, baš nam se sviđa, odlična energija, dobra atmosfera. Mi u Leskovcu, Brestovac se nalazi na pola puta između Niša i Leskovca i naš ajvar se razlikuje od ostalih zato što je paprika specifična jer je specifično podeblje gde raste Leskovačka kotlina. Naš ajvar ima dušu i mi očekujemo pobedu. Šta još nudite? Ovdje imamo posebnu vrstu ajvara, sem klasičnog mlevenog i cepkanog, blagog i ljutog, imamo jedan specijalni ajvar sa vrganjima. On u sebi sadrži hladno ceđeno ulje i sirće od divlje kruške, papriku iz Leskovca, šećer, so, ulje i bez ikakvih konzervansa i možete da probate. Ekipe iz Bele Palanke ušle su u uži izbor za nagradu najbolje ranžiran štand, ali nažalost nagradu nisu osvojile. Na 10. po redu nacionalnom takmičenju u spremanju ajvara izađe mi na teglu titulu najboljih majstora ovog specijaliteta osvojila je ekipa domaćice iz Saribroda. Drugo mesto pripalo je ekipi standardno veseli iz Niša, a na 3. mesto su se plasirali Ličani i Ličanke iz Kanjiže. Pobedničke ekipe su nagrađene poklonima sponzora karavana. 8. oktobra 2023. godine u 67. godini u svom domu u Beloj Palanci preminuje naš cenjeni sugrađanin Negovan Jocić Nes. Negovan Jocić Nes bio je školski pedagog u penziji, ali mu ljubav prema deci nije bila jedina inspiracija za stvaranje i rad tokom života. Najpostojanije od njih je ljubav prema muzici ili tačnije rock'n'rollu, zbog koje je naučio ne samo da svira, nego i pravi instrumente, pa je u svojoj kolekciji imao čak 11 gitara, koje je nazvao Aki. Jedinstvene gitare u obliku orla sa izrezbarenim tradicionalnim motivima poput grba Srbije, njegovo su vlasništvo koje je zaštitio i kod Zavoda za zaštitu intelektualne svojine. Negovan Jocić Nes je i pokretač rock'n'roll festivala u Beloj Palanci. Bio je član nekih grupa u našem gradu, a završio je manuskript istorije rock'n'rolla u Beloj Palanci. Ovo mu je bila 18. knjiga koju je objavio. Bio je član likovnog udruženja Bela Art u Beloj Palanci. Multitalentovani umetnik, pisac, pesnik, pedagog, muzičar, slikar, inovator, istraživač, čuvar vremena i vrednosti koje u njemu obitavaju, sve je to bio Belopalančani Negovan Jocić Nes. Uz prisustvo brojnih sugrađana, prijatelja i rodbine, sahranjen je na groblju u Beloj Palanci.
fudbalski klub Rajko Mitić proteklog vikenda dočekao je na svom terenu ekipu Balkanski iz Dimitrovgrada u okviru 9. kola zone Istok. Komšijski derbi završen je rezultatom 3-1, a ekipe su na terenu prikazale dobru igru i borbenost do samog kraja. Ipak, prvi deo utakmice završen je bez golova. U drugom delu utakmice bilo je propuštenih šansi na obe strane, ali i golova. Domaćin je poveo u 59. minutu golom Stefana Miloševića. Izjednačujući pogodak, gosti su postigli u 75. minutu. Pri rezultatu 1-1, belopalnački fudbaleri su imali dve propuštene šanse, a ulaskom Anđelković Andreja u igru mreža gostiju zatresla se još dva puta u 86. i 88. minutu. Oba gola je postigao Anđelković. Velika tri boda za fudbalski klub Rajko Mitić, kome će ova pobjeda biti vetar u leđa i dodatni motiv za nastavak prvenstva. U narednom kolu Belopalančani će ponovo zaigrati na domaćem terenu i to protiv ekipe Trebić iz Sokobanje. Utakmica se igra u nedelju 15. oktobra od 15 sati. Vremenskom prognozom završavamo i ovo izdanje vesti. Sutra jutro hladno, tokom dana umereno do potpuno oblačno i sveže ponegde sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 6 do 14 stepeni, a najviša dnevna od 21 do 24 stepena. Pratili ste vesti iz Bele Palanke, hvala na pažnji i poverenju.